Poštovani gospodine ministre, uvaženi dekani, direktori, dragi lekari, medicinsko osoblje, pre svega, Zlatiboreče, draga deco, divni mladi ljudi, dobar dan vama. Ovo je treći put da prisustvujem ovakvim manifestacijama, ni jednu do sada, čini mi se, nisam propustio. Nisam propustio zato što hoću da vam pokažem koliko je važno za našu zemlju, koliko je važno za našu državu da imamo ovakve programe i da ovaj važan posao zajedno sa vama obavimo. Ponosan sam na sve vas u ovoj sali koji ste vredno radili, vredno učili i koji ste spremni da preuzmete najvažniji posao u jednoj zemlji, a to je da pomažete drugim ljudima, da lečite druge ljude. I da vam kažem iskreno, mene ne zove niko, ni da mu pomažem oko nekih poslova, ni da slučajno pozovem nekog u poreskoj upravi da mu skinem tu upravu s vrata. Nikada me nisu zvali. Ali svaki dan me zovu ljudi koji traže pomoć i podršku za svoje dete, za svoje roditelje, za svoje bližnje. I to mi govori da još mnogo toga moramo da uradimo u zdravstvu. Ako vi nemate drugo rešenje nego morate da dođete do predsednika Srbije, to znači da imamo još bezbroj problema. A bezbroj problema se krije u tome da smo tek nedavno otkrili da mi u mnogim bolnicama i domovima zdravlja nemamo čak ni materijalno knjigovodstvo. I da se ne naljutite na mene što ću vam reći, kipteo sam od besa kada sam to čuo. To znači da mi svake godine izdvajamo milione i milione evra za iste bolnice, pojma nemajući koliko one imaju ćebadi, koliko imaju organa, jastuka, injekcija, lekova i svega drugog. To se trošilo kako kome padne na pamet, koliko kome padne na pamet i nikoga nije bilo naročito briga za to koliko država novca izdvaja. Hoću da vi znate, poštovani mladi ljudi, i vi ovde, i vi koji ste u sali, da je nama zdravstvo petina ukupnog budžeta. Dakle, 20% ukupnog budžeta nam je zdravstvo. Pustite to što mi prikažemo da je to oko 950 miliona zvanično preko RFZO-a i na sve druge načine koji se ne vide na prvi pogled u budžetu, to je preko 2 milijarde i 200, 2 milijarde i 300. Petina ukupnog budžeta, petina svih para koje građani Srbije zarade, potroši se u našem zdravstvu. I ja razumem ljude koji deo toga nisu mogli da vide. Danas je tačno, gradimo više nego ikada. Uradili smo modern klinički centar u Nišu. Njima je bilo potrebno godinu dana dok se dečije bolesti izleče, pa da to počne da funkcioniše normalno. I dalje nisam u potpunosti zadovoljan kako i na koji način je to sve urađeno i kako je sve, i da li je sve pušteno da radi ili kako bi trebalo da radi. U svakom slučaju, klinički centar u Beogradu za godinu i po dana biće završen. Radit ćemo i završit ćemo i klinički centar u Novom Sadu, klinički centar Vojvodina, klinički centar u Kragujevcu. Će biti sve potpuno nove zgrade, novi uslovi za život i rad vaš. Ono što je još važnije, jesu plate, postarat ćemo se mi, a dobio sam informaciju od gospodina Ašanina, se u klinički centar vratilo oko 20 medicinskih sestara, bilo iz privatnog sektora, bilo iz inostranstva, draže su mi ovi iz inostranstva. To pokazuje da smo nešto uspeli da uradimo, ali nam je veoma važno da imamo što više takvih ljudi. Povećavat ćemo i dalje, i to na ozbiljan način, povećavati plate medicinskom osoblju i medicinskim sestrama i lekarima. I to danas možemo da uradimo ne zato što je ministar zdravlja genije ili zato što vas ja mnogo volim, već zato što smo uspeli, a mnogo vas volim, ali mnogo su vas volili i oni pre. Kao što ste videli, nije bilo para za to. Suština je u tome da smo u vreme kada niko u to nije verovao i kada smo bili izloženi, rekao bih, sumnji svih, provodili najteže moguće reforme fiskalne konsolidacije da bismo danas u odnosu na to pre 2014. godine medicinske sestre imaju za 38% veća primanja nego tada. Kada uračunate i međugodišnje nivo inflacije u svim tim godinama, dakle negde oko 30% su vam realno veća primanja nego pre 2014. godine. I sad, Zlatibore, da ti ispravim oko jedne stvari. Rekao si, tek kada
ljudi budu zadovoljni. Ljudi nikada po svojoj prirodi neće biti zadovoljni. A kad su to ljudi, ne u Srbiji, nego u bilo kojoj drugoj zemlji, bili zadovoljni? Kad kroz istoriju? Nikad. I prirodno je da ljudi ne budu zadovoljni, jer onda imaju tu težnju koja ih vuče napred, koja ih gura napred, da uvek traže više, da uvek traže bolje. Ali je važno da ljudi primete da se krenulo u dobrom smeru i da se stvari pomeraju. A to da će ljudi da budu, ne, ljudi se uvek suočavaju sa novim izazovima i sve ono što je bilo juče brzo zaborave. Mi danas da nekome kažemo u kakvoj situaciji je naša zemlja bila tamo 2012. 13. to ko bi verovao? Ko bi verovao da ste morali da čekate po 5 meseci da možete da naplatite račun koji vam ministar pošalje, jer u budžetu nema para, nema cashflow-a, nema ničega. Kada sam bio vrlo neuspešni ministar 98. čekao sam po godinu dana da mi neki nalozi prođu. Zato što nema para, džabe su vam priče, džabe vam da li nekoga volite ili ne volite. Danas ovo možemo da uradimo zato što smo proveli teške reforme, a ja vam sad kažem, te reforme su bolele narod, a danas se pokazalo da su bile ispravne. Buduće reforme koje treba da provedemo neće boleti narod, boleće ministre, boleće direktore, boleće direktore naših javnih preduzeća, ali sam siguran da će nam doneti još veći rast i još značajno veće povećanje vaših primanja. Ali to ne znači da vi danas kad ste završili, poštovani mladi ljudi, da ste svoje obaveze skinuli s vrata i da danas treba samo da razmišljate o tome koliko će država para da isplati. Vi morate svaki dan da učite, svaki dan da radite. Od velikog, nažalost, pokojnog Šimona Peresa naučio sam jednu stvar. Onaj ko želi da bude uspešan i ko želi da bude uspešniji od drugih u toj utakmici, taj ne može, iako ima svoj posao, samo da radi. On mora svakoga dana 2 sata da izdvoji za učenje. Za učenje novih tehnika, tehnologija, metodologija, da gleda kako će rada napreduje. Kao i oni koji uče, ne mogu više samo da uče u srednjim školama, već moraju da počnu da rade bar 2 sata dnevno da bi mogli da znaju šta je to što ih čeka neposredno posle školovanja. Tako da pred vama je težak i naporan rad. Pred vama je mnogo toga što ćete još morati da naučite, još da se usavršavate. I mnogo specijalizacija, mnogo doktorskih studija, mnogo svega drugog. Ali ono zbog čega jesam srećan, to je da vi svoju budućnost vidite u svojoj zemlji. Sunce tuđeg neba zaista ne sija ni lepše, ni bolje, ni snažnije od našeg. Mi ćemo naše plate drastično da povećavamo u narednom periodu i ja verujem da za samo 6 ili 7 godina gotovo da možemo da svakako ćemo udvostručiti primanja od 2014. godine. Govorimo o realnim primanjima, možda i više od toga. I svake godine možete da računate samo na sve više, ali ćemo i mi od vas tražiti sve više. I mi ćemo od vas da tražimo i veću disciplinu, i veću odgovornost, i tražit ćemo i više rada. Ma koliko on bio težak, a znam koliko je težak i znam koliko u nelakim uslovima ste radili. I Zlatibore, nisam zaboravio, ne bih voleo da mi se odloži rušenje infektivne klinike u Beogradu, pošto se nismo dogovarali, to ruglo od klinike mora da se sruši što pre i mora se izgradi nova infektivna klinika, za to ćemo novac da nađemo, a odlaganja prosto ne mogu da trpim. A želim svima vama, dragi prijatelji, a vi mislite da sam ja lud ili da sam ne znam ni ja šta, da nisam ovakav, nikada se to ne bi dogodilo, nikada ne bismo imali ni klinički centar u Nišu, niti klinički centar u Beogradu. Na kraju krajeva ja računam da se rezultati broje, a ne to ko je koliko simpatičan. To sa simpatijama ovaj posao nema mnogo veze i po tom pitanju verovatno ne bih mogao ni dvojku da dobijem. U svakom slučaju, draga deco, vi budite ponosni na sebe i vaše roditelje pozivam da budu ponosni na vas. Jer ste radili i učili bolje od drugih. Jer ste pokazali da imate cilj za kojim ste pošli i da od tog cilja nećete odustati i da niko po tom pitanju i da niko na tom planu i na tom putu ne može da vas spreči. Zato uđite sa još više ambicije, sa još više želje da svojoj zemlji pomognete, da svom narodu, da svojim građanima pomognete, jer da vi znate, ništa važnije nema od lekara i medicinske sestre. Svi mi imamo te potrebe, svi imamo i roditelje i decu i ništa, apsolutno ništa važnije u zemlji od toga ne postoji. To pokazuje i visina novca koju izdvajamo za zdravstvo. Izdvajat ćemo u apsolutnom iznosu sve više novca, ali
ono što ćemo da tražimo, to su i rezultati i produktivnost rada. Još jedan put vam želim sve najbolje, ovo je veliki dan za vas, ali ovo je veliki dan i za nas, za našu zemlju, i ne samo vaši roditelji, i ja kao predsednik i mi kao država ponosni smo na svakog od vas. Čestitam vam još jednom i hvala vam najlepše za ono što ste do sada uradili, a mnogo više od vas očekujemo u budućnosti. Hvala vam, živela Srbija.